Ova pesma ove jeseni neće se oriti topolom, grožđe je obrao grad, a gajbice ostale prazne. U ovom vinogradu šteta je stopostotna. Jer ovde nije uništen samo rod, ovde je uništena i voćna vrsta, ovde je uništena loza, tako da iduće godine takođe neće biti roda. Stradale su i šljive, jabuke, nektarine. Na pitanje šta su mogli da učine, sami vinogradari odgovaraju da protivgradne mreže nisu predviđene za grožđe kome je potrebno sunce, dok vlasnici plantaža drugog voća komentarišu da je ova vrsta zaštite skupa za srpskog seljaka. Tek 2,5% zasada osigurano je od elementarnih nepogoda. Ako nemaš pare, ne uložiš u to osiguranje i to mora se platiti napred da bi osigurao. Ako nemaš, kao što sad ja nisam imao pare da uložim osiguranje, ovo se zadužili smo se napred u hemiju, da hemiju platimo sad od berbe ove jabuke i sad nemamo i hemiju da platimo. I dok voćari tvrde da se gradonosni oblaci čekaju bez municije, u upravi za vanredne situacije u Kragujevcu pa kažu da su učinili sve što je u njihovoj moći. Dejstvano je i na teritoriji opštine Aranđelovac i na teritoriji opštine Topola. Ukupno je ispaljeno 20 raketa i to su bili svi raspoložive resursi koje smo mi imali. Problem postoji u nedovoljnoj količini raketa i tu smo mi nemoćni. Prvi čovek Topole, Dragan Jovanović, kaže da su juče iz njihovog arsenala ispaljene poslednje dve rakete od 50 koliko je nabavljeno ove godine. Sada se spremaju da pomognu poljoprivrednicima koji samo za hemiju imaju obaveze i do pola miliona dinara. Opština će stati za svakoga poljoprivrednog proizvođača koji ima poljoprivredni kredit kod bilo koje poslovne banke kao garant da se taj kredit refinansira na godinu dana dok ne dođe drugi rod. Selo Vinča prošle godine je u Rusiju izvezlo voće u vrednosti od 12 miliona evra. Voćari državi poručuju da hitno preduzme mere kako bi u narednim godinama bila izbegnuta šteta ovih razmera.